Neke smrti ne dolaze po tvoju dušu, dolaze da ti se usele u kuću. Svi ste čuli za vampire, svi znate legende o drekavcima i vukodlacima, ali na Balkanu postoji nešto mnogo starije i mnogo tiše. Nešto što ne pije krv, već ti polako, iz noći u noć, uzima život dok od tebe ne ostane samo prazna ljuštura. Naši stari su to biće zvali čuma. Ona ne vrišti po šumama, ona nosi tefter, ima dugačke nokte i hoda bosa kroz mrak, tražeći dom u kojem je svetlo ostalo upaljeno. Ona nije samo bolest, ona je personifikacija smrti koja hoda. Zamišljali su je kao staricu, toliko mršavu da joj se kosti provide kroz prozirnu kožu. Kosa joj je siva, masna i duga, toliko da se vuče za njom kao mrtvački pokrov. Nosi staru, pocepanu haljenu, a u rukama uvek drži tu prokletu svesku. Tefter od ljudske kože u koju upisuje one čije je vreme isteklo. Verovalo se da čuma ne ulazi u kuću silom. Ona čeka da je nehotice pozovete. Dovoljno je da ostavite otvoren prozor ili da je, ne daj Bože, pogledate direktno u oči dok stoji na ivici šume. A kada uđe, ona ne žuri. Ona voli čistoću, voli red i voli da se ugosti pre nego što odvede ono najvrednije. Majke su u selima drhtale od samog pomena njenog imena, jer čuma ima poseban užas za one koji su tek stigli na ovaj svet. Verovalo se da ona prvo prilazi kolevkama. Ne ubija decu odmah, ona im prvo ukrade osmeh, šapne im nešto što ljudsko uho ne sme čuti, a onda njihovo ime upiše na sam vrh svog spiska. Uzimanjem novorođenčeta, ona ne uzima samo jedan život, ona gasi celu porodičnu lozu. Zato su žene krile bebe u najmračnije uglove kuća, pokrivajući ih crnim krpama, nadajući se da će ih njene prazne oči prevideti. Ono što ćete sada čuti nije legenda iz knjiga. Ovo je svedočenje koje je ostalo zapisano na poleđini jedne stare crkvene knjige u selu Podno planine, gde ljudi i danas, kad padne mrak, na prag iznose sapun i vodu. Poslušajte šta se desilo te zime, kada je sneg bio toliko visok da su vukovi prilazili prozorima, ali nisu oni bili najgora stvar napolju. Sve je počelo u kući čoveka koga su zvali Stari Mile. Bio je to čvrst domaćin, dok mu se na pragu nije pojavila ona. Niko je nije video kako dolazi. Mile je počeo da kopni, ali to nije bilo gubljenje kilograma, to je bilo nestajanje. Koža mu je postajala bleda, skoro prozirna, a oči su mu se uvukle toliko duboko da je izgledalo kao da gleda iz lobanje. Stalno je šaputao. Čujem je. Lista. Opet okreće stranu. Traži me. Kada je postalo jasno da smrt kuca na vrata, selo je pribeglo poslednjem očajničkom činu, ritualu koji se zove čumino kolo. 9 najstarijih žena iz sela okupilo se u gluvo doba noći. Prema starom zakonu morale su biti potpuno nage kako bi bile čiste pred magijom. U potpunoj tišini, bez jedne izgovorene reči, morale su u toku te jedne jedine moći da operu vunu, itkaju platno i sašiju košulju. Verovalo se da je ta košulja od jedne noći jedini oklop koji čuma ne vidi. Pokušale su da je navuku Miletu, ali ruka mu je bila toliko slaba da je tkanina samo skliznula, kao da sama sudbina odbija da ga zaštiti. Te subote selo je utihnulo. Psi koji inače laju na svaki šum, te noći su se podvili pod ambare i cvileli. Mile je naterao komšije da urade ono što mu je preostalo. Naredio je da se nasred kuhinje postavi drveno korito sa vrelom vodom. "Donesite sapun,"
krkljao je. I najbelji peškir koji imate. Ona voli da je čisto kad potpisuje. Oko 2 sata iza ponoći, svedoci kažu da je temperatura u kući naglo pala. Sveće su počele da trepere plavičastim plamenom, a onda je stigao zvuk. Šljap, šljap, šljap. Zvuk mokrih bosih nogu po hladnom kamenu hodnika, kao da neko ko je dugo stajao u vodi ulazi u toplu kuću. A onda onaj zvuk koji ledi koštanu srž. Greb, greb, greb. Nokat, dug, tvrd, zapušten nokat koji polako prevlači preko hrastovih vrata, kao da ispisuje nevidljiva slova. U hodniku se začuo šum papira. Šuš, šuš, šuš. Bio je to zvuk 100 stranica koje se okreću, a onda piskav, drhtav glas. Ovaj je zreo, ovaj ide večeras, a ovi ostali nek sačekaju mart. Mart je mesec za mladu krv. Kada je sunce konačno granulo, ljudi su ušli u kuhinju. Voda u koritu bila je ledena i crna, kao da je neko u njoj oprao vekovnu prljavštinu sa spomenika. Sapun je bio polomljen na 3 dela sa tragovima sitnih, oštrih zuba. Ali najgore je bilo na peškiru. Na savršeno belom platnu stajao je crni otisak šake sa 4 prsta duga skoro 20 centimetara. Peškir je bio pocepan tamo gde su prošli nokti. Male je pronađen u krevetu, širom otvorenih očiju. Na njegovim grudima stajao je komad ljudske kože, na kojem je crnim mastilom bilo precrtano njegovo ime. Ispod su stajala imena još 3 ljudi iz sela. Svi su umrli u roku od mesec dana. Ljudi danas veruju u nauku, ali pitajte bilo kog starca na planini šta se radi kad čuma zakuca. On vam neće reći da zovete doktora, reći će vam da ugasite svetla i ne dišete. Zato večeras, pre nego što legnete, pogledajte svoj peškir. Ako na njemu ujutru nađete i jednu crnu mrlju, nemojte se truditi da ga operete. Čuma nikada ne troši mastilo uzalud. Laku noć i pazite ko vam hoda po hodnicima dok vi spavate. I ne zaboravite, spisak se svakog jutra dopunjuje. Vidimo se u mraku.